Namerili smo se na jako tvrdu, čvrstu ekipu Mladosti iz Lučana koji igra odbranu na specifičan način. Pokušali smo da se adaptiramo tome. U većini prvog poluvremena smo to uspevali da rešimo kroz neke rotacije, kroz igru na trećeg. Izlazili smo u naše situacije, imali smo prilika, naravno opet nam se desilo, nismo dali gol, to što smo mi stvorili. Već drugo poluvreme smo ušli malo i u nervozu zbog svega što nam se dešavalo u prethodnom periodu. Nismo uspeli da pronađemo pravo rešenje za njihovu odbranu, oni su to dosta čvrsto radili, vrebali su našu grešku, dočekali su je na kraju. Čestitam ekipi Mladosti na pobedi i mi smo u jako teškom trenutku sada, posle svega ovo što nas je dešavalo. Naredni period je za analizu urađenog, da vidimo šta smo, gde smo i šta bi trebalo da se uradi kada je nastavak prvenstva pitanja. Mladost je danas bila bolji rival, pobedila je sa 2:0. Čini mi se da je Odita očitao čas svima kako si je tu došao. Pa kao što ste rekli, mislim da je Mladost danas, kad sumiramo sve, zasluženo pobedila i u pravo vreme 3 boda za nas. Do sad su nam izmicala u zadnjim minutama, ali mislim da je danas stigla nagrada za to i mislim da je Mladost i kroz igru i kroz šanse zaslužila sva 3 boda. Mi smo na vreme otvorili utakmicu, dobro smo skautirali Inđiju, radi se o ekipi koja kroz pas hoće da igra, koja ima odlične individualce. Mi smo sve to osujetili i nismo dozvolili Inđiji da nas stvori mnogo šansi kao što je Mladost igra. Imali smo i početkom drugog poluvremena, mislim da smo možda ranije trebali da rešimo pitanje pobednika, ali kad se završi ovako, onda mora da bude zadovoljan. A što ste rekli od Ite, ja bih ga pohvalio da u tim godinama čovjek daje 200% i kao što ste sami vidjeli. I treba dosta igrača da se ugledaju na njega.